3, 4, sad. I ćao ljudi, dobrodošli u moj prvi epizod Gradimo sa Samarom. Evo nas, znači ljudi, napokon na našem novom svijetu, na našem novom mjestu. Šalim se, naravno, znači evo nas tu. Znači, tu ćemo sad da gradimo sve. Znači sve što postoji, mi ćemo tu sad da gradimo. Zašto? Zato što bukvalno, ali bukvalno znači, zbog našeg starog kanala morali smo fino da ugasimo i serijal i počnemo opet ovaj serijal na novom mjestu. Ja sam ovo znači luto jedno, šalim se, nije 2 sata bilo, ali uglavnom sam luto i našao ovo pravo mjesto, vidite kako je ekstra, tako da ćemo mi ovdje sve to raskršiti. Inače ljudi, imam nešto važno da pričam, vidjet ćete u nastavku, tako da ono, idemo odmah fino da ovo sve poređamo. Sad smo fino da ovo ovako stavimo. Inače ljudi, znači želim da se zahvalim svim lajkerima, dislajkerima, znači koji su podržali klip juče, znači koji su to sve uradili, znači tako to. Sad smo znači napravili ovaj temelj ovdje. I šta treba sad, znači mi sad idemo samo ovako, znači ne, ovdje ide, vidite vi kako sam ja to zaboravio, znači ovdje ide fino ovaj vrag. Ako ne znate, to je ovaj, znači, 1, 3, 4, znači po 4 stavljamo. Zašto 4? Zato što da možemo, znači, fino i, nije, ovo je dobro. Znači, da nam gore kod glave ne bude ono, tako. Tako da, ljudi, ja sam sad tek ustao i rekao, hajde snimim epizod nakon bezi, pa onda da fino uploadujem ja to renderima, da vi to komentarišete, lajkajte, šerujte, ja da, žalim se, naravno. Vidimo tu, znači ljudi, sad smo na jedno 700 subscribera, znači hvala svima, mrš tamo aš baho jedna, znači hvala svima koji podržavate, vidim. De aš baho jedna, ako hoćeš ući, uđi, nemoj mi tu da hoda, vi budali. Znači, vidim da svi podržavate, tako da, znači hvala svima. Inače ljudi moji, sad ćemo da gradimo ovaj serijal, hoćemo svašta da napravimo, znači, sine bože. Hoćemo da napravimo od A do Ž. Inače vidio sam ljudi još nešto veoma lijepo, a ja mislim da će vam se tu svidjeti, a to jest znači da smo se i počele cure da prate. Znači sine, dobijem nenormalno poruka od cura kao ono, brate svaka džava samo nastavi, smiješan se ovo ono. Znači sine, ja ovo da se objasnim brute. Bukvalno znači, bože. Majke, vidim to svaki dan, tako da ono, hvala svima koji, to jest i od cura koji gledaju moje klipove, znači hvala svima. Znači idemo zajedno svi. Inače ljudi, ja imam običaj znači pisati ono Amar Army, znate ono, da budemo kao neka grupa, armija neka, znate. I onda ja to napišem i onda tako vi svi napišete tu i onda to bude tako bolje, da znamo ko smo, tako. Tako da želeo bi opet da se zahvalim znači svim dislajkerima, lajkerima, znači koji su podržali klip. Nešto fali, ovo, znači, tako tu. Sad ljudi moji, znači, prvo što treba da uradimo jeste da napravimo prozor. Znači, prozor će ovako biti i ovo će ovako biti jedan prozor, sad ćete vidjeti, znači ovako. I ovo će jedan ovako biti prozor. I ne znam da li da ovo napravim, ali uglavnom neću, pošto imam dosta prozora. Idemo sad ljudi fino da ovo napravimo. Znači, da stavimo se. gdje je prozor? Glass Pane, znači tako se zove prozor, je imena majkoma, znači Glass Pane. Znači ljudi, ja sam nešto bolestan stvarno, možda nisam, možda i ja sam, ne znam ni ja, ali samo znam da mi suze teku. Kako da ono, ne znam ni kako, vidi što će mi kreveta, trebam vrata. Znači, ljudi vi ste mnogo dobri, znači zašto? Zato što ste vi svaki moj klip, kako se zove, podržali tu i to veoma treba znači da se nagradi, tako da ću ja na neki način da vas nagradim, ali ne znam koji, tako da ono. Kako se zove, Hunger Games znači sutra izlazi na Mindplexu, znači očekivajte Mindplex sutra, izlazi sutra Mindplex, malo ćemo se zezat ovo ono. Tako da, ako podržavate ovaj video, obvezno stisnite like. Ako ne podržavate, opet stisnite like, znači što da ne, ili tako. Ovaj sina, ovo mene mašina dole dere bukte. Idemo sada poređamo ovu, vidite znači kako to mnogo ekstra, znači mnogo ekstra. I za onaj,
treba da se dadne svaka podrška. Znači idemo sad, uzet ćemo crafting table, chest i ovaj furnace, znači furn ace, tako zove. Znači to je onaj pećnica i šta sad radimo, znači uzmamo ovaj oak wood stairs, to nije ovaj oak wood planks, uzmamo i pravimo ovako. Znači to su kao neke viseće. I uzet ćemo ovako, ovako, čekaj malo, treba prvo i chest, pa onda ovo, pa ovo, vidite, znači ovako, i onda samo ovako poredamo kao ovo, to je to, znači što se tiče toga, sad ćemo uzeti na jedan trapdoor, znači uzet ćemo jedan trapdoor i ovako da poredamo, pošto vama ne može, vidite, znači zbog ovoga, morat ćemo onda, ovo će biti kao mašina za sulje, znači to mašina za sulje, i ovdje naša ovaj spavaća soba koja će biti mnogo ekstra, zato nam je potrebno znači ovo, i ovaj naš bed, znači krevet, da može čovjek da legne. Stavit ćemo 3 da se on može, znači kad dođe s drva da se on ovako opusti, natomno opusti se ovako. I to je to, vidite, znači sad sam stuku, vidite top, znači sine do kraga tuko, ne ja više ništa. Tako da, idemo sad uzmemo painting i da fino ovako napravimo. Da može ovako, ne može ovako, ali zato može ovako. Idemo ovdje, znači ovako da stavimo i tamo ćemo nešto, da bude onako seksi malo kuća. Tako da ljudi, ja mislim da je to to što se tiče kuće unutra, znači idemo sad na naš krov koji će mnogo ekstra da ispane iz nepoznatih razloga. Sad idemo ovako fino da ovo poredam, vidite, znači ovo redam da krov izgleda s vanjske strane. Ako ne znaš šta je streha, znači pitajte to roditelja šta je streha, ovaj to se prije davno koristilo, onaj, kako se zove, u narodnom jeziku, znači ono streha, evo vam je znači streha, da bude ono kao pod krovom, tako da onaj, to je to, ako neko nije znao, tako. Tako da ljudi, vi ste mnogo dobri i ja vama moram da ovako snimam klipove, pošto ste vi mnogo jaki ljudi, znači volite meni da gledate. Ja mislim da ćemo mi doći jednog velikog uspjeha, znači zajedno svi, kad budemo ovako lajkovali, komentarsali, podržavali jedno drugo, i tako to, znači da ćemo uspjeti nenormalno. Tako da ljudi, kogod nije se pritužio, znači Amar Army, nek to sad uradi, znači ode fino na Facebook stranicu, like je Facebook stranicu i nek lupi subscribe i vi ste dio Amar Army, znači mi se tako potpisivamo, ne znam za druge, ali ja se tako potpisivam i svi ljudi koji gledaju moj klipove, tako da ono, moram biti nekad i ozbiljni, jel tako, pa moram biti ozbiljni, mislim onaj, sad ćemo da ovo fino sve poredamo ovako, tako da ljudi, sutra ide epizoda na Mineplexu sine, znači ima da odredimo Mineplex cijeli, neće nam ni Huxer moći, ništa nam neće moći, znači idemo protiv Huxera. Evo ovako, znači to fino poređamo. Sad dobro što nije mrak ljudi moji, znači nije mrak, tako da onaj, neće biti problema, pa onaj, kak se zove, neće nam smetati, jel tako, jes. Inače želim sam da pozdravim Edina Bašića ili ti ga Edin Creations i Random Days ili ti ga Simke. Znači želim da pozdravim ta dva kralja, pošto su mnogo kraljevi. Idemo sad ovo fino da završimo. Inače ova kuća je mnogo ekstra, tako da u sljedećoj epizodi, znači ne znam šta bi pravio, napišite vi dolu komentar šta da Amar napravi. Kom to sam znači neki hotel nešto znači, ali sutra bi trebalo znači da pravimo neku šupu. Znači tu bi trebalo da pravimo, tako da onaj, možda ćemo, ne sutra, čekaj. Sutra ide Mineplex, pa onda, žalim se. Znači sutra Mineplex ide, pa onda ovo. Evo ovako, znači sine, čaba vidi. Evo ovako, tu, i ovdje ovako poredamo. Vidi, jel moraš pasti, jel mora, ja sam fino rekao da ne padaš i ti padaš. Ej jebuga.
Znači ljudi, evo ga, završen crew, znači sve smo tu radili za 9 minuta, ljudi moji, znači sad će 10 minuta snimanja, tako da ljudi, ako vam se sviđa ovu, znači ako vam se sviđa ovaj serijal, obavezno, ali obavezno ostavite like, komentar i subscribe, znači ostavite tu, pridružite se Amar Army i pridružite se znači Facebook stranici, tako da budemo najjaki, tako da onaj ljudi, to je bilo to za ovaj epizodu, nadam se da vam se svidla. Ovaj painting je pao šta mu ja mogu, tako da ljudi, zadnji put kažem, to je bilo to, eto ako vam se svidio serijal, obavezno ostavite like, sub, comment, e sad ću morat sam da ovo stavim, vi ćete sad, znači, to će biti po noći, dobro. Znači, ovako da poređamo, govorit ćemo poređamo, sve ovako glupo. Znači, sine, moram ovako sve ovo da poređamo ovako. Zašto? Zato što to bude s vanjske strane svjetlo, znači bude s vanjske strane svjetlo i mnogo ekstra. Tako da ako bude sad nekom prilikom mrak, ali teško da će biti mrak, ono mnogo izgleda sick. Tako da ljudi, sve ženske koje su, znači, prate moji klipove, nek se pridruže Amar Army, znači idemo svi da se pridružimo i da smo svi veseli, sretni, zato što ja vas mnogo volim, zato što ste vi mnogo dobri ljudi, zato što vi meni lajkujete klipove i tako to, jel, jes? Tako da ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Nadam se da vam se svidio ovaj klip, ako vam se svidio, znači slobodno ostavite komentar, share, like, pridružite se Facebook stranci i budemo, da budete, znači, dio ekipe ovaj Amar Army, tako to. Tako da ljudi, to je bilo to. Ćao!